Dobrodošli u drugu epizodu serijala Alumnisti u kojoj imamo veliko zadovoljstvo da ugostimo Jelku Musić, alumnistkinju našeg fakulteta koja se nakon studija jezika obrela u jednom neočekivanom zanimanju. Pa da krenemo od početka, da kažem. Recite nam, Jelka, kako ste se odlučili da studirate ovaj fakultet i šta vas je privuklo jezicima? Da kažemo da sam uvek voljela jezike, čak kad sam bila mala, baš mala, kad sam imala 3-4 godine, moja baka tadašnja, moja pokojna baka me je upisala u francusko zabavište. To su bile 60. godine, sad da ne kažemo, ali znaćete odmah koliko imam godina kad kažem kad sam upisala fakultet i kad sam ga završila. Onda sam, znači, posle toga počela da učim engleski. I kad je došao trenutak da biram fakultet, ja sam strašno htela da studiram istoriju umetnosti. Uvijek sam htela da studiram ove društvene nauke, nisu me nešto privlačile, posebno prirodne nauke. I moj otac koji je bio profesor ovog fakulteta, to je sad isto priča, mi je rekao, ako odeš na istoriju umetnosti, onda baš nemaš nikakav zanat, a ako odeš na ovo kao na neki jezik, onda bar možeš uvek nešto da prevodiš, kao bar imaš neki zanat. I onda sam ja njega poslušala i nije mi nikad bilo žao što sam ga poslušala, mada sam istoriju umetnosti nastavila da pratim i da volim i da se na krajnjem slučaju sam upoznala i mnoge čuvene umetnike, zahvaljujući mom budućem radu. Tako da sam se 1980. godine obrala na ovom fakultetu na katedri za engleski jezik. I diplomirala sam 84. I ubrzo posle toga sam napustila ovu Jugoslaviju tadašnju koja je takva bila i otišla u neke druge vode. Kako je izgledalo studiranje tada, odnosno da li ste bili već, na primjer, aktivni u nekim studentskim organizacijama? Šta je na vas ostavilo poseban utisak iz tog perioda? Pa najviše od svega, u stvari sam pokušavala da uradim ispite što pre, pa da pobegnem u London i da budem što duše u Londonu. Moram da kažem da, ne, nisam bila loš student, daleko od toga, bila sam dobar student, ne mogu sad više da se setim, ali znam da sam imala neki dobar prosek i bila sam dobar student i davala sam sve u roku i ne znam da li sam ikad pala neki ispit, verovatno jesam, ali ajde da kažemo da nisam, ali sam u stvari pokušavala nekako da to studiranje koje mi je bilo interesantno, lepo, da ipak nekako uradim što brže i da bi onda mogla da se bavim nekim drugim stvarima koje sam volala, tada sam isto volala sam i dalje umetnost, muziku i tako dalje, da onda pobegnem u London i da se bavim svime time, pa da se onda vratim, pa onda opet dam sve ispite i tako. Ali imala sam divne profesore, sećam se profesora Ranka Bugarskog, na primjer, koga sam mnogo volala, on je predavao lingvistiku. Bila je profesorka Ranka Kujić na književnosti sa njenim, kako se zove, ovim 19. vekom, Byron Shelley i romantičari i tako dalje. Bilo je jako lepih uspomena. Imala sam divne prijatelje, sa nekima sam još uvek u kontaktu. I te nekako 4 godine su proletele, tako, proletele su i došao je kraj studiranja. Nakon toga sam upisala postdiplomski studij, ali u stvari nisam dugo ostala ovde jer sam uspela da dobijem stipendiju za Japan i otišla sam u Japan. I to, tu sam negde, tu je negde krenulo sve druge. Naše sljedeće pitanje, da li ste se na ovom fakultetu zainteresovali za japanski jezik? Za možda japansku kulturu, kako je uopšte došlo do toga da odete tamo? Da i ne, pošto sam Japan u stvari nekako otkrila kad sam bila opet jako mala, zato što su moji rođaci živeli u Japanu. To je jedna čudna priča, 60. godina, niko nije živeo u Japanu iz ovih predela, a oni su radili tamo u nekom brodogradilištu, moj rođak je bio inženjer i onda su oni došli kad su se vratili iz Japana sa gomilom nekih poklona i doneli su i meni nešto. Ja sam bila time fascinirana, mada mi se mnogo više sviđali pokloni koji su dobili moji drugi braća i rođaci su dobili neke one robote tada 60. To sada košta neviđeno mnogo, ali nema ih, jako su retke. Ja sam dobila bila neku lutkicu i ja sam tada imala recimo 6 godina. Ja sam rekla, aha, dobro, to je to, oni su tamo bili, to je ta neka zemlja, to je jako daleko, to je na kraju sveta.
pa dobro, ja ću tamo da odem da živim. Eto, to sam ja otprilike odlučila u tom trenutku i kad sam se upisala na, na fakultet ovde, na katedru za engleski jezik, drugi jezik mi je bio francuski koji sam već nekad ranije malo učila, a onda mi je bilo kao pa dobro, šta bi sad mogla da radim i čudo neviđeno, odjedan put je bio, tada još nije bilo katedre, ali bio je profesor Dejan Razić i profesor Kaljiljana Đurović i držali su časove japanskog i kineskog. Kineski me, nažalost, nije nikad zanimao i to je stvarno najveći ovaj propust, ja mislim, mog života, što sam imala taj kineski. Evo savjet za sadašnje studente. I mogla sam da ga naučim, ali apsolutno me nikada nije zanimao. Ali me japanski strašno zanimao i onda sam 2 godine učila japanski na filološkom fakultetu, ali toliko je moglo, nije bilo katedre. I tu sam, ja sam bila jako ponosna na sebe i mislila sam da sam nešto tu jako puno naučila. I čak smo bili dobili neku malu stipendiju i bili smo 3 meseca u Japanu te godine, 80. ili 81. To me onda definitivno potvrdilo u toj želji da živim u Japanu, u stvari da provedem neko vreme tamo. Da, to mi je bilo apsolutno prelepa zemlja, bila mi je jako interesantna. I konkurisala sam za stipendiju Monbushu, to je stipendija japanske vlade, koja se tada davala na predelima bivše Jugoslavije, jeli, bile su 3 stipendije godišnje. I ja sam ovde već radila postdiplomske iz lingvistike i prijavila sam se za tu stipendiju i dobila je. Ali su mi odjedan put rekli, ali mi nikad nismo imali nikoga ko je išao za tu stipendiju iz japanskog, jer mi smo uvek imali inženjere, arhitekte, ali nismo nikad... Ne možete vidjeti tek tako, morate da polažete ispit. I onda sam ja onako jedno par meseci sam se zavukla u knjige i položila sam taj, šta god je bio taj ispit. U svakom slučaju sam došla u Japan, sva ponosna, koliko ja dobro znam japanski, govorim japanski, kako sam ja tu uopšte sve to... I onda sam shvatila da ne znam ništa. Ali apsolutno ništa, pošto sam shvatila da ne znam šta je račun za gaz, šta je račun za struju, pošto naravno sve je na japanskom. Fakultet je bio jako dobar na kome sam tamo studirala, to je bio fakultet za jezike Tokyo Gaigoku Go Daigaku. Ali su bili samo Kinezi, pošto su samo oni mogli da prođu taj ispit, ja ne znam, mene su valjda pustili ono kao eto. Pa kao, ona bi tu nešto htela, tako da su mi svi prijatelji bili Kinezi ili Koreanci i bila je recimo jedna Australijanka, jedna Brazilka i ja. I eto. I onda mi je bilo jako teško to prilagođavanje, recimo ta prva 3 meseca su bila strašno teška, ali sam nekako ja to sve naučila i na kraju sam stvarno i naučila taj japanski. Eto, to je priča kako sam se obrela u Japanu. Čast. To mora da je bio baš izazove veliki. Da, pa ne znam, stvarno jednu stvar sam mogla da kažem i to je da sam počela stvarno ozbiljno da učim, da sam mogla da odem u Japan kad sam imala 18 godina, mislim da bi mi bilo lakše. Sa svakom godinom koja prolazi, taj jezik se teže uči. Teže se uči bilo koji, apsolutno. Ne, ali ovaj baš specifično zato što je u pitanju pisanje. Znači, ponavljanje tog pisanja, znači to... Dobro, sad, ajde. Mi smo, ne znam sad, i tada smo još uvek morali da pišemo rukom sve radove koje smo podnosili na fakultetu, iako je već postoje ono što su oni zvali WAPRO, Word Processor. Nije bilo kompjutera, to su još uvek 80. Jeli, kompjuteri nisu postojali, to je postojali su neki onako, ali taj kao, bio je neki Macintosh, ali nešto, dobro, nije bitno, igrali smo neke igrice, tako, to je bio glavna uloga kompjutera. Tako da smo morali stvarno da pišemo rukom sve radove i da se vidi da niste prepisali, da nije. I to je baš teško za naš ono mozak koji stari, ali inače ne, mislim da jezik može se nauči bilo kad, nije nikakav problem. Samo mi se čini da ove kineski i japanski da su za nas teški. Dobro, svakako je veći poduhvat kada mora i pismo da se savlada i druga kultura. Pa da, za nas su teški, za Kineze mislim da japanski, iako su veoma različiti, mislim da im nije mnogo težak. Za Koreance to su oni se snalaze. Ali za nas, onako kad dođemo, kad moramo da promenimo način u stvari kako uopšte vidimo jezik, kako razmišljamo, šta je pridev, šta je glagol, koja je struktura rečenice, šta znači sadašnje vreme, prošlo vreme, kog uopšte nema.
To je nama teško, znači kad uđemo u neki drugi mentalni sklop, onda to sve ide, onda se nekako sve otvori. U Japanu ste se zapravo prvi put obreli profesionalnu svetu mode, je li tako? Jeste. Tada ste počeli da radite za Comme des Garçons. Počela sam da radim za Comme des Garçons. Prvo sam radila za Shiseido, za jednu veliku kozmetičku kuću. I tu sam upoznala neko koji je radio za Comme des Garçons, koji mi je rekao, ajde, dođi, bit će ti bolje tu. Ja sam rekla, pa dobro, mislim, ja sam stvarno bila uvek fascinirana, jer sam poznavala, zato što sam već živjela u Japanu ranije. I to je bilo 90-ih, znači početkom 90-ih i upoznala sam Rei Kawakubo i to što smo rekli sa tim mojim japanskim, ona pričali smo, ručali smo zajedno i onda me ona pitala koliko ste vi dugo učili japanski, ja sam rekla pa 2 godine, evo sad sam ovdje, znači 3. godina. I ona je rekla, ne nauči se japanski tako za 2 godine. Vi ste bili Japanac u prethodnom životu. Možda su pomogli oni roboti. Da, vi ste sigurno bili Japanka u prethodnom životu. To je, a tada su baš to, bila je neka velika pomama, to je neka bila 92. godina, tih knjiga o prethodnim životima, tim sensei. I tako sam ja dobila posao. A znači nisam imala apsolutno nikakav trening prethodni u PR-u, u komunikacijama. Dakle, to je bilo sasvim slučajno. Radila sam u Shiseidu na product development, znači na razvoju. Mada sam i tu dobila posao, zato što mislim, radila sam, znači svi moji prijatelji koji su radili u Shiseidu, s kojima sam se sprijateljila, koji su bili stranci, su radili naravno za međunarovno tržište, zato što dovedete nekog u Tokiju da bi vam dao neki insight za međunarodno tržište, za Ameriku, za Evropu, za ovo. A mene su stavili za Kokunai, za japansko tržište. Znači, ja pitala, šta ću vam ja ovdje? Niti ja razumem to što vi, te vaše proizvode. Znam da su obožavali neku ružinu vodicu. Neka ružina vodica, pa nemojte, molim vas, mislim, kako ćemo, setimo se neke 66. bugarske ružine vodice, kao nemojte, molim vas, ružina vodica. Ne, to je savršen proizvod, vidjet ćeš, to je super za japansko tržište. I onda sam je pitala zašto, i onda su oni rekli, ti mnogo dobro govoriš japanski, pa onda to je onako da pokažemo da su u stvari i stranci ljudi. Sam rekao, dobro, okej, znači ja sam ovdje neko ko će da pokaže da smo u stvari mi svi isti. Nije to bilo da su i stranci ljudi, ali u stvari da smo mi u stvari svi isti. Pošto Japanci zbog te svoje neke insularne kulture imaju jedan veliki kompleks više vrednosti, a onda istovremeno zbog tog nekog osvajanja Amerike i tako dalje, onda imaju i neki kompleks niže vrednosti. Tako da je tu neka, onako imaju tu malo šizofrenu psihologiju. Tako da je moja uloga u Shiseidu, u tom gde sam radila, je bilo u stvari da pokažem da eto da smo i mi stranci, da smo mi beli. Ja ne znam, to je sad više sve prevaziđeno, ne bi smjelo tako više ni da se kaže ništa. Da smo i mi, eto, tako normalni ljudi. Ali nije mi bilo mi je jako interesantno, bilo mi je strašno interesantno, u stvari, ta cela struktura jedne velike kompanije japanske. Jer, mislim, svako uvek je čitao ona Amélie Nothomb, kako se zove, na srpskom, Strah i koja je pisala o svom Peur et tremblement je na francuskom. U svakom slučaju, ona je živjela u Japanu kao mala, onda se vratila sa 20 i nešto godina i zaposlila se i na kraju je završila, umjesto da radi svoj posao, da čisti WC. Pošto je se zakačila sa svojom jednom nadređenom, koja je isto bila žena i koja je smatrala da je ona konkurencija i onda je na kraju prvo se je slali da fotokopira, onda ni to više nije bilo. Nego ja nisam nikad imala takav neki činjenica da sam bila žena, da sam bila strankinja, nikad mi nije smetala, naprotiv. Ali Japan je vrlo čudna kultura, može dodi i ovamo i onam. A sad kad sam počela da radim za Comme des Garçons, to je opet bila druga problematika, zato što je to firma, što bismo mi rekli, porodična, koju je osnovala jedna žena koja i dan danas sa svojih
78 godina ima potpunu kontrolu nad tom firmom i nikad je nije prodala, sve je zadržala, nikad nije uzela ni jednog manjinskog akcionara, ne, uvek je ta firma ostala njena da bi mogla da radi apsolutno šta hoće, ali je, znači ona već bila žena, šef produkcije bila žena, šef ateljeja je bila žena, tako da u principu nikad tu nisam imala nikakav problem sa time ko sam, šta sam, eventualno sa time što bih pokušavala da uradim stvari na svoj način, onda bi bilo, jao, Jelka, ali ti nas razumeš, ti znaš da to ne može tako. Jao, ali ja bi ipak malo, ne, ti znaš da mi imamo način na koji mi to radimo i to, i to mora tako. Eto, tako da sam onda posle 3-4 godine u Japanu, sam prešla u Pariz. Jer je došao jedan trenutak kad više nisam mogla da živim u Japanu iz različitih razloga i rekla sam da odlazim i onda su mi ponudili Pariz da bi ostala u firmi, gde sam onda ostala još do 2000. godine. Znači, da li ste... 2001. Da li ste birali Pariz, da kako kažem, da li ste vi birali Pariz ili Pariz vas? Da li su vas, kažete, ponudili su vam posao? Da, znači, došli da Pariz, Pariz apsolutno tako... nisam izabrala Pariz. Nikad nisam mislila da ću živeti u Francuskoj, niti u Parizu. Cela moja, sva moja interesovanja su uvek bila prema anglosaksonskom svetu, znači ili Engleska ili Amerika. Pisci koje sam volela, filmovi koje sam gledala, umetnici koje sam volela. Znači, nikad mi nije... Francuska, niti Pariz, okej, Pariz, lep grad, posjećivala sam, videla sam, mislim, dolazila sam stalno i kad sam radila kod Comme des Garçons, pošto su revije, naravno, u Parizu, znači, dolazila sam bar 4 puta godišnje, ali mi nije bio nikada cilj da živim u Parizu i onda kad sam bukvalno dala ostavku i rekla, dobro, ja imam posao negde drugde, znači, imala sam posao u Americi, onda su mi oni rekli, a, pa ne, ajde, evo, mi ti nudimo Pariz da ostaneš tu. I onda sam rekla, pa dobro, kao Pariz, ajde, Evropa, blizu mi je, majka mi je još uvek bila živa, i onda sam rekla, pa dobro, ajde, Pariz, pa probat ću kao godinu, dve. I evo, sad je prošlo 26 godina. Kao bilo ili anglosaksonske zemlje ili Japana, na kraju u stvari Francuska. I na kraju, najduže, evo, sada već živim duže u Francuskoj, u Parizu, nego što sam živala u Beogradu, tako da, eto, to, ali to je dobro pitanje. Mislim da je Pariz mene našao, a ne ja Pariz. Da, ali ipak ste na filološkom fakultetu, pored engleskog, jeste, učili francuski. Jeste, učila sam francuski i mislim da sam čak imala dobre ocene iz francuske. Da. Mada opet je ista priča, opet kad sam došla, opet kad sam došla u Pariz, onako isto tako, eto, ja sam, ja to sve znam, razumem. Onda, bukvalno sam počela da radim u decembru, a prva revija je bila u januaru. A sad, kako su Francuzi takvi kakvi su, pošto sam ja došla iz Japana, znači iz sjež, kako bi se rekla, iz predsa, sedišta, iz sedišta, a oni su Francuzi, a njih, oni, eto, tako kako će njih Japanci da, da kontrolišu, onda su oni našli način da mi nikako ne pomognu, pošto eto, kao ti već sve znaš, ti si sve već tako pametna, e pa je, ajde sada sama. Tako da niko nije htio da mi pomogne i da napiše, da si još pisala pisma, slalo se preporučeno pismo, recimo, znate, kad radite event, recimo, kad radite reviju, morate da ga prijavite policiji za to gde je, da vam odobre koliko imate zvanica, koje su i tako dalje. I onda se to nekad slalo preporučeno pismo, pa se to napiše, pa se, niko nije htio da mi pomogne, nije bilo Google Translate, znači moramo se radi. Nije bio online dictionary još uvek. Mislim da ne, ne, 95. ne. Tako da sam ja to onda sve morala lepo pešački sa rečnikom da pišem pismo, da se nadam najboljem, ali opet za 3 meseca je to bilo prevaziđeno. Nakon rada za japansku kompaniju, vi ste nastavili da radite u svetu mode, ali ste prešli za francuske kompanije, odnosno ne, prosto radi kod Johna Galliana. Jeste, pa i John Galliano, iako je on Englez, kompanija je bila francuska. Da, evo, mislim, šta se desilo, stvarno neko ko se nije spremao za modu, koji nikad nije nešto mario posebno za modu, ja i dan danas radim u modu. Nisam se iz toga, negde sam u stvari zavolela, pa možda taj svet koji je onako prikazan
Mislim, to je prikazano kao đavo nosi Prada, a to uopšte nije to. Ima i toga, naravno, ali mislim, ima mnogo vrednih ljudi koji jako puno rade po 16 sati dnevno i u krajnjem slučaju svi smo obučeni u nešto. Mislim, bez toga definitivno ne možemo. Da, tako da sam, evo, 2001. godine sam prešla da radim za John Galliana. On je tada bio stvarno onako u jednom divnom, u divnoj formi, bio je onako u velikom usponu, tad je radio najlepše revije za Dior, radio još uvek divne revije za Galliana. Ja sam radila za John Galliana, a sad moja prijateljica koja je radila to isto za Dior, sad je smešno, sad nas dve radimo zajedno, ovaj, zastupamo neke mlade kreatore, ali nije bitno, našle smo se, ovaj, ostale smo prijateljice. I provodila sam mnogo vremena u stvari kod Diora, zato što je John provodio mnogo vremena kod Diora, tako da kad smo radili neke zajedničke stvari, ne znam, portret za New Yorker ili ovaj, neke izložbe ili nešto tako, onda sam uvek morala da radim sa ljudima iz Diora, jer je nekako smo ga delili. E sad, ja sam otišla već 2007. godine, tako da to što se desilo s njim se desilo 3 godine kasnije, mada je činjenica da je već postajao malo labilniji. On je jedan jako kreativan i jako dobar čovek koji u nekom trenutku postao žrtva svojih adikcija i to se tako izrazilo kako se izrazilo. Sada radi za Martin Margiela i lepo mu ide i ne mora da se pojavljuje više i mislim da je to onako skinulo neki teret sa njega. I dobro, ja sam tu ostala do 2007. godine i onda su me zvali iz Jean-Paul Gaultier, gde nisam htela nešto da idem. Ne, priča je vrlo jednostavna. Poznavala sam tog čoveka koji je radio moj posao, znači koji je bio direktor za komunikacije tu prethodnih 20 godina i koji je stalno odlazio pa se vraćao, pa odlazio pa se vraćao. Tako da kad su me zvali za taj posao, rekla sam joj, dobro, okej, ali mislim, Lionel će opet da se vrati, što bi ja sad ostavila posao koji imam, koji je dobar. I onda sam se videla sa gospodinom Gaultierom koji je rekao, Lionel se više ne vraća. Sam rekao, dobro, okej, ali opet sam počela da, nisam htela odmah da pređem, ali sam na kraju 6 meseci kasnije počela da radim za Jean-Paul Gaultier i to je trajalo do prošle godine, do jula prošle godine, jer Jean-Paul Gaultier se povukao iz mode 2020. Tačno pre COVID-a, pre svega, svaki put ga pitam kako ste znali da je to bio kraj jedne ere, da više nikad ne bismo mogli da napravimo takvu reviju sa 1500 zvanica, sa 200 manekena, koja je trajala sat vremena, koja je bila u pozorištu Šatle, gde smo posle toga zatvorili celo pozorištu, pravili parti do 4 ujutru i tako dalje. Kaže, ne zna. Ali, tako da se on povukao iz mode, tako da sam ja to iskoristila kao i moj trenutak da odem iz te firme. I sada baš i dalje radim sa gospodinom Gaultierom, ali na nekim projektima trenutno spremamo jednu izložbu u Francuskoj kinoteci, tako da mi to i dalje lepo. I sa mojom, recimo, drugaricom Tinom, s kojom sam radila kod Diora, zastupamo neke mlade kreatore trenutno i radimo neke druge projekte i tako. Tako da je i dalje interesantno, ali evo, u Beogradu sam, sastanci su preko Zooma, do kraja aprila se sigurno ništa neće otvoriti, pa vidjet ćemo. A verovatno i kasnije. Voljela bih da postavim još jedno pitanje vezano za Pariz i konkretno vaš život tamo. Dakle, vaše obrazovanje se nije završilo u Beogradu, ni u Japanu. Dakle, šta se dešava u Parizu? U Parizu? A da, moram da kažem da sam ja i kad sam se vratila iz Japana, onda upisala i japanski jezik ovde. I završila sam 3 godine, u stvari 4, ali nisam stigla da diplomiram, sam otišla za Japan. A diplomirala bi, ali je to bilo... Pa nisam mogla, jer sam to nešto nekako bila zbrzala za 3 godine, ali nisam fizički mogla, jer sam otišla za Japan. Ne, 2007. godine. Da, kad sam već radila skoro 6-7 godina kod John Galliana, postalo mi je onako dosadno i rekla sam šta bi mogla ja da uradim da malo nešto sebi dam, nešto. Mislim, uvek sam, koliko god kažem da sam bila negde lenja, da sam birala neke puteve lakše, a ne teže, istovremeno sam uvek jako volila da učim.
Nikad mi nije bio problem da učim, da sedem kao da spremim neki ispit ili da nešto naučim ili da pročitam neku knjigu koje... To mi nikad nije bio problem, tako da sam onda razmišljala šta bih. I u stvari sam htela da napravim, da uradim postdiplomske iz sociologije. To mi je bilo interesantno da Ali sam otišla na Sorbonu i rekli su mi da nemam dovoljno, zbog toga što sam završila jezike, rekli su mi da to ne bi moglo, to što sam ja htela, nego su mi tražili nešto, dali su mi neke druge varijante. I onda sam rekla, dobro, ajde, neću to. I odjedan put je izašao konkurs za opet Sorbonne i Selza. Selza je jedna škola novinarstva i komunikacije. I Sorbona, da su pravili jedan MBA, kao Master in Business Administration, ali communication, znači iz komunikacije, kako se zvao, komunikacija, društvo i... Ne znam više. Nisam se dovoljno spremila. I to sam upisala, to je bio executive, znači program, znači morali ste da ste radili bar 5 godina i da imate odgovarajuću poziciju za koju bi to, eto, ta škola nešto doprinela. I ja sam to upisala, bilo nas je, ja mislim, 15 na klasi, to traje 18 meseci. I znači imali smo časove petkom i subotom i ponekad, po celu nedelju, znači jedan executive program. I dogovorila sam se, pošto je ta škola bila jako skupa, dogovorila sam se sa mojim tadašnjim poslodavcem da je plati, a nakon toga i suđu vremena sam promenila posao, ali je i da pređem kod tog novog poslodavca, znači oni su to isto preuzeli. I završila sam to sa vrlo lepim uspehom i bilo mi je veoma interesantno. Ali to je ipak bilo 2007. godine. U stvari se taj naš posao, naš taj zanat, da kažem, iz komunikacije, se strašno menja nekom velikom brzinom. Čini mi se da se menja većom brzinom nego što se svet menja. Jer mi se ne čini da se svet mnogo promenio. Evo, ovaj fakultet je takav kakav je. Imate časove takve verovatno kakve sam ja imala. Ne verujem da se program nešto mnogo promenio. Znači, šta imamo drugčije? Imamo telefone, koji su, znači, sada kao sve, imamo sve u tome, i imamo društvene mreže, ali baš zbog tih društvenih mreža se komunikacija potpuno promenila. Da. Tako da se danas gleda koliko imate pratilaca na Instagramu, koji vam je taj, koga možete da dovedete od ovih kao celebrities, ali dobro, ranije su bile neke celebrities, neki glumci, neki muzičari, neki umetnici, a sada su celebrities, neko koje naima milion viđenja na TikToku. E sad, mislim, to je malo teško pratiti, ali ja se trudim. Trudim se, mada mi ne uspeva baš uvek, ali dobro, jednu stvar koju uvek kažem, svi oni ipak imaju potrebu za nekom sadržinom, znači kontent je, a sadržine nema bez nečeg opipljivog, nečeg što se uradi. Tako da, mislim da za nas ima još uvek, za nas starije ima još uvek malo nade, a ne znam kako će ta komunikacija da ide dalje. Ne znam, stvarno ne mogu, nemam neku staklenu kuglu. Pominjali ste kako ste na početku karijere slali preporučena pisma, kako se tada komunikacija na taj način odvijala, a sad evo dođemo do TikToka, ali šta su neke glavne veštine za jednog PR-a? Ako se radi o komunikaciji, pošto ipak to ima veze s jezicima, opet, na primjer, studenti našeg fakulteta se ne školuju za to, ima drugih programa, ali prosto, koje su to veštine potrebne? Da li su neke veštine koje ste stekli izučavajući jezike zapravo posle bile adut u PR-u? Pa znate šta, jezik je definitivno uvek adut u bilo čemu. Znači, u svemu što radite, ako govorite 1, 2, 3, 4, 5 jezika, uvek vam je lakše. Pre svega što znate jedan jezik, isto znači i da možete da uđete u mentalni sklop te zemlje, tih ljudi, da ih bolje razumete. Znači, to je već jedan plus.
Kada se bavite komunikacijom, to što možete da pričate sa ljudima na njihovom jeziku je definitivno pomaže. A koje su stvarno vrline? Pa ne znam kako da vam kažem. Ako kažem komunikativnost za komunikaciju, smejaćete mi se, ali to je jedna od stvari. Kreativnost isto, to je opet neki kliše, ali kreativnost isto strašno važna. A to ne mora da znači, ne znam kako možete naučiti tu kreativnost na fakultetu. Ima gomila tih nekih kurseva, ja sam završila MBA iz komunikacije, znači imate ono planove, kako se pravi, ne znam, plan, kako se pravi ovo, kako se pravi ono. Ali u stvari mislim da je važnije da ono, što bi rekli Englezi, think on your feet, da možete da se brzo snađete, da znate puno o puno stvari, to je, ili bar o onome što radite, da ste tu u toku, da biste mogli da reagujete brzo na to što se dešava, na promene. I pa mislim da studiji jezika u svakom slučaju pomažu u komunikaciji. To nije jedina stvar, ali su definitivno jedan plus. I mislim da to neko ko je, ne znam, meni je lako da komuniciram sa ljudima. Nije mi uvek bilo lako, to sam naučila. To je nešto što sam, ja uvek kažem da to što sam prva tri meseca morala da ćutim u Japanu, onda posle više nikad nisam preslala da govorim. to da možete da smislite neki projekat, da predložite neki projekat, da ga dovedete do kraja, da ste organizovani, da poštujete rokove, ali to su sve stvari koje su svuda koje su svuda neophodne, tako da ne vidim sad šta je to toliko različito u tome ako se bavite komunikacijom ili ako se bavite, mislim, dobro, različito bi bilo kad biste se bavili naučnim radom, ajde da kažemo, tu su neke druge stvari. Ali čini mi se da je... Dakle, zapravo organizovanost... Organizovanost, kreativnost. Mislim da, nažalost, kreativnost je nešto, ja uvek smatram za sebe da nisam neka posebno kreativna osoba, onda opet kad pogledam sve te stvari koje sam uradila, onda u stvari da nisam razmišljala kreativno, ne bi mogla da ih uradim. Jer nikad nisam imala tu, dobro, recimo, ja sam radila za John Galliana, a postoji i Dior. Znači, moji budžeti kod John Galliana su bili ovoliki, a budžeti kod Diora su bili ovoliki. A ja sam morala da radim apsolutno isto, neće mene niko da pita, mislim, koliko ti imaš, ne znam, strana i koliko ti imaš intervjua i koliko ti imaš ovoga, pa ja, meni je mali budžet, pa ja to ne mogu. Ne. I imaš divnog kreatora, prema tome, to mora da se uradi. Tako da su me uvek kod Diora neki mrzeli, zato što je predsednik Diora, koji je bio predsednik Galliana, je uvek mene izlačio, eto vidite, ona nema budžet, a ona to može da uradi. Znači, pitanje je stvarno, ali nije bilo u... Mislim, lako je, lepše je kad imate velike budžete, kad možete da povedete 100 novinara na putovanje, ne znam gde, ili 100 ovih influencera ili toga. Ali dobro, ako ne možete, možete da im priuštite i nešto u Parizu koje će im biti podjednako interesantno i možda još i bolje. Mislim, stvarno je pitanje, ja mislim, velike neke snalaženja i kreativnosti. I bolje. Da, dakle, i think outside of the box. Apsolutno. Dobro, koji bi bili to možda saveti za studente generalno i naravno za studente filološkog fakulteta koji se pitaju možda šta ću ja da radim sa ovim? Šta ću ja da radim kad završim taj engleski ili taj francuski, koji se možda brinu posebno sada u ovom vremenu online predavanja i svega kada prosto vlada to neko... Ta neka zabrinutost možda i tako dalje. Pa znate šta, kad smo mi bili na fakultetu, znači, nije bilo interneta. Znači, mi smo morali, recimo, da odemo u London, da učimo engleski ili da odemo negde u Francusku ili tako dalje. Čini mi se da sada vi imate sve na, ono, sve vam je na dlanu. Apsolutno. Tako da mislim da jeste teško online časovi, jeste teško to što nema sada nekog kontakta, ali istovremeno mi se čini da ove mlađe generacije
koliko god su im uskraćene neke stvari koje smo mi imali, da istovremeno imaju mnogo više, zato što, pa ne znam, jednostavno to da ne znam sad i dalje, da možete da kupite svaku knjigu, mislim, ne znam sad da li ovde može da dođe Amazon, ali nije bitno, mislim može da se snalazi. Da možete da kupite svaku knjigu, sa pandemijom su čak i koncerti online, mislim da ne kažem, ovaj. Tako da mi se čini da to jako jeste teško, da istovremeno imate savršenu priliku, sad dobro, to je možda teže zato što živite ovde, gledate šta se dešava tamo, ali u stvari život nigde nije nešto posebno različit. Ovih poslednjih godinu dana, kuća, posao, kuća, nama je policijski čas... A posao je u kući. Da, posao je u kući, policijski čas je bio u 6 uveče, sad je u 7 uveče, znači ne može ni, ono, se gledate Netflix koji gledaju svi bilo gde. Dobro, to je jedna stvar. A druga stvar, šta bi mogli da rade sa... Pa ja mislim da mogu da rade sve. Osim što ne mogu baš da budu ovaj lekari, možda inženjeri, ali mislim da bilo šta što ima neke veze, bilo kakav start-up, bilo kakav posao sa društvenim naukama, pa sve vam je na neki način otvoren. Posebno što sada, mislim, čini mi se da jeste, opet je teško, nema posla, sad ovaj, otpuštaće se ljudi zbog pandemije i tako dalje, ali mislim da nikad nije bilo lakše da se napravi neki svoj biznis sa nekom dobrom idejom. Bez nekih velikih ulaganja, da, naravno. Srž svega je zapravo ta kreativnost ideja, koju pomijete. Ideja. Nažalost, stvarno, ako želite da idete nekim ono ucrtanim putom, da budete, ne znam, prevodilac ili da budete profesor i to, onda vam možda neće biti lako. Da. Ali ako imate neku želju i volju da se pomerite na neki način, ako ne može to svako, naravno, ali ako imate tu neku želju i neku volju, mislim da onda nema ni jednog posla koji vam nije otvoren. To je neko moje mišljenje, sad ne znam da li sam u pravu. Pa mislim da ste i kroz karijeru pokazali da da se čovek sa idejom može izboriti. Tako, i da ne moramo da se zaustavimo na jednom fakultetu, na jednom univerzitetu. Ako vam nije dovoljno na ovaj vaš jedan koji sada studirate. Da, može uvek. Bilo je zadovoljstvo razgovarati sa vama. Mislim da smo imali mnogo toga lepog i pametnog da čujemo. Dakle, želim ovog puta da se zahvalim Jelki Musić i naravno svim našim gledaocima. Nadam se da ste uživali i nadam se da ćete nas pratiti dalje u sledećoj emisiji. Potrudit ćemo se da dovedemo još nekoga ko bi vam dao neke ovako divne i kreativne savete. To bi bilo sve od nas za danas. Gledali ste drugu epizodu Alumnista. Hvala i doviđenja.